Ustavom Srbije vlast je podeljena na tri grane, izvršnu, zakonodavnu i sudsku. Međutim, u situaciji u kojoj poslanici vladajuće većine ustaju i aplaudiraju kada u zgradu parlamenta ulazi predsednik vlade, čini se da su uloge malo zamenjene i umesto da parlament kontroliše vladu, ispada da jedan čovek kontroliše, predsednik vlade kontroliše i rad vlade i parlamenta. Da problem bude veći, čak i poslanici vlasti se slažu da je problem u izbornom zakonu i tvrde da u skupštinskim klupama ne sede narodni, već partijski poslanici, odnosno da nam je potreban novi izborni zakon. Razgovaramo sa Danijelom Dašićem iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju, organizacije koja je pokrenula do sada najozbiljniju kampanju za izmenu izbornih zakona. Gospodine Dašiću, ako stručna javnost već duže vreme predlaže izmenu izbornih zakona, a čak i evo imamo i poslanike vladajućih partija koji kažu da bi trebalo menjati zakon, zbog čega izborni zakoni do sada nisu promenjeni? Pitanje je odlično, uvod je još bolji, jer on u najvećem obimu odražava svu dilemu i problematiku postojećeg sistema. Nacionalna koalicija za decentralizaciju se bavi problemom lošeg izbornog sistema u Srbiji još od 2010. godine. Na aprila ove godine smo slučajno ili namerno počeli u isto vreme kad je akciona grupa parlamenta Srbije da radimo na tom problemu. Mi u principu radimo posao koji je veoma komplementaran s njima i radimo sve one sitne stvari koje akciona grupa je nekako previdela. Kao prvo, aprila ove godine vladajuća struktura je krenula sa inicijativom upakovanom u smanjenje broja poslanika. I jednostavno, obično građanstvo se zateklo kao pa dobro, pa šta to sad, ajde da smanjimo sa 250 na 150 na 100 na 20. U ovom našem izbornom sistemu mogli bi da smanjimo na 12 poslanika, koji su više uzimali reč u Skupštini nego svih ostalih 238 zajedno, i imali bismo iste efekte. Da se vratimo na početak, ovaj izborni sistem samim otuđenjem poslanika koji bi trebali da budu vrhovni, glavni element zakonodavne vlasti u Srbiji, ih dovodi u podanički odnos prema predsedniku partije. Jel možemo samo da pojasnimo kakav je trenutni izborni zakon u Srbiji, odnosno u najkraćem, kako funkcioniše? Ovo izborni zakon je proporcionalni sa jednom izbornom jedinicom gde se poslanici biraju sa zajedničke liste. I od onog trenutka kada građani završe svoj posao i izaberu jednu partiju neposlanika, tog trenutka sva vlast prelazi u ruke onoga koji će odrediti ko će sa te liste ući u parlament. A praktično to bi moglo da znači, iako govorimo o smanjenju broja poslanika, ako je Demokratska stranka dobila 30 poslanika, možda sedi jedan čovek koji podigne ruku i njegov glas vredi 30 glasova. Apsolutno tako. Znači, jednostavno, celu ideju demokratije smo obezvredili i preveli smo u pojam partokratije, gde svakom poslaniku, ja razumem poslanike, mislim, realno da ne grešimo dušu, svi su oni ljudi, svi pokušavaju da nađu posao. Njemu je mnogo lakše da bude pametan i da bude dobar sa svojim šefom, da mu kupi burek, jogurt s vremena na vreme, da mu svaki put kaže da šefe, razumem šefe, upravo si ljubljeni šefe, nego da bude dobar prema narodu. Narod je komplikovan. Narod traži radna mesta, traži investicije, traži da se obećanje ispunjavaju. I on čovjek kad stane i pogleda, aha, narod, šef, narod će, pa odabraću šefa, dva, tri bureka, ljubazna reč, smešak na licu i on je garantovano, ima broj ispred svog imena koji ga i sledeći put uvodi u parlament. A biti u parlamentu Srbije, ukoliko se ponašaš kao sadašnji poslanici, je vrlo isplativ posao. Ko van Beograda može trenutno da nađe bolji posao nego posao poslanika u Narodnoj skupštini? Nigde odgovornosti je plata odlična. Ali ajde sad da vas pitam, da idemo iz drugog smera. U situaciju u kojoj, kao što ste i sami rekli, partijama je super. Onaj ko pobedi na izborima praktično ima neograničenu moć, vlada kontroliše parlament umesto da je obrnuto. Koji je interes vlasti, ali neću reći vlasti, čak i opozicije, jer i opozicija teži da postane vlast jednog dana, postane. Koji je njihov interes, interes političara, onda da tako kažem, da promeni izborni zakon i da praktično sami sebi oduzmu tu moć?
To je mnogo dobro pitanje. Ja mislim da... I kako očekivati da se to desi, to hoće? Ja mislim da tog aprila, kad je nekom palo na pamet da možda zbog dobrog publiciteta ili marketinga krene u celu tu priču sa izmenom izbornog sistema i smanjenjem broja poslanika, da uopšte nije imao na umu koji će biti dugoročni, moram da kažem, benefit po građane Srbije i problem po partije. Ja mislim da je razlog, kad su jednostavno shvatili šta su započeli, da zbog toga sad imamo ovo skoro polugodišnje kašnjenje od strane Srpske napredne stranke, koja, čiji čovek i vodi akcionu grupu, sa davanjem predloga. Mi imamo situaciju da je u 20-30 dana su sve političke partije iznele svoje predloge i da mi od maja do danas, znači to je čak i kako počnemo da brojimo veliki broj meseci, mi još uvek nemamo predlog, imamo samo zadnju najavu od gospodina Babića da će to biti početkom decembra. Evo, ušli smo u decembar i čekamo da vidimo kakav će to biti predlog. Nego da ne grešimo dušu oko jedne stvari. Ovaj sistem sada, kada jedna partija u ovakvom sistemu osvoji apsolutnu vlast, imamo klasičan primer demokratske diktature. Jer ta jedan čovek u potpunosti preuzima ne samo zakonodavnu i izvršnu, nego koliko možemo da vidimo uticaj i na sudsku vlast. Dobro, ali upravo zbog toga sam vas pitao, koja je šansa da se taj jedan čovek odrekne sve te vlasti, da kaže, evo, vraćam vlast narodu, birajte nas po potpuno drugom sistemu gde ja neću moći da kontrolišem svakog svog poslanika. Mislim da je priča otišla previše daleko i da jednostavno sada nema koraka natrag. Mi sa naše strane smo zadnjih 6-7 meseci radili nešto i uspeli da dovoljan broj ljudi informišemo o potrebi promene izbornog sistema. Jer da se vratimo u taj april, vi ste imali situaciju da manje od 10% ljudi uopšte znalo kakav imamo izborni sistem. Kako biraju, da li biraju, da li su to narodni poslanici, da li su partijski. Je li sada bolje? Pa prema informacija koje mi imamo, mi trenutno vodimo kampanju, završili smo upravo kampanju u najvećim gradovima gde su naši partneri imali male predstave po gradskim trgovima, upitnike, jednostavno kontakt jedan na jedan i pokušavali su prvo da vide koliko ljudi znaju o sistemu, a sa druge strane pokušali su na jedan način da im i objasne koji je to, o čemu se radi, koji su problemi, zašto, da u suštini taj čovek koga su oni izabrali nije njihov, on je partijski. I najbolji primer, ja uvek volim da se vraćam na ono što su mi organizovali u okviru otvorenog parlamenta, kafu s poslanicima, gde se vidi da samo mesec dana naše intenzivne kampanje je dovelo do toga da posle sastanka koje je organizovao predsednik Republičke regionalne privredne komore u Nišu, gde se od 19 poslanika sa juga pojavilo samo njih 10, da pred početak jesenjeg zasedanja Skupštine čuje koji su problemi juga, razvoja, biznisa, unapređenja poslovanja ekonomskog okruženja, samo mesec dana nam je trebalo intenzivne kampanje da se od 12 niških poslanika njih 9 pojavi i da ostala troje daju vrlo uredna, lepa obrazloženja i opravdanja, što bi se reklo, zašto nisu došli. I bili su vrlo voljni da sedi i da razgovaraju s ljudima. Imamo čak i odlične primere, ne samo opozicionih, nego i predstavnika vlasti, koji su amandmane, predloge za raznorazna skupštinska tela i odbore bili vrlo voljni da odnesu u Beograd i da ih prezentuju tim skupštinskim, odgovarajućim skupštinskim odborima. Ali moram sad da vas pitam, recite mi, imamo izbore koji su najavljeni za početak naredne godine. Pravilo je neko, nepisano, da se izborni zakoni ne menjaju u godine koje prethode izborima. Koliko je realno da se izborni zakoni promene do narednih, evo, to su lokalni izbori? Nacionalna koalicija za decentralizaciju u svojoj agendi ima promenu republičkog izbornog zakona. Jer republički izborni zakon je ono što je trenutno najveći problem Srbije, koji omogućava sve te probleme koje mi obično kroz tri pitanja postavimo građaninu na ulici, biraču. Mi ga pitamo da li ti je bitno da imaš svog predstavnika. Postoji 1.200.000 građana ove zemlje koji nemaju svoje ustavno pravo da imaju predstavnika u Skupštini. Mi ih pitamo da li vam je bitno, ko je taj čovek, da ga birate vi lično imenom i prezimenom. I da li vam je bitno da taj čovek sutra bude više odgovoran vama nego svom predstavniku partije. I kroz tu priču se vidi da svi ostali
problemi i na lokalu su samo jedna manifestacija tog centralnog problema koji potiče od tog centralizovanog centra moći u Beogradu, koji upravlja svim našim životima. Mi sad možemo da pričamo o lokalu, o problemima na lokalu i raznoraznim stvarima, ali mi sve treba budemo svesni da je naš gradonačelnik, gradonačelnik onoliko dugo dok se ne zameri svom šefu stranke i dok on od dozgo ne da naređenje da njegovi, da članovi partije na lokalu izglasaju smenu gradonačelnika, zato što ga mi ne biramo imenom i prezimenom. Vi predlažete praktično personalizaciju izbora, da. Odnosno nisam siguran da razumem da li vi predlažete takozvani većinski izborni sistem. Nacionalna koalicija za decentralizaciju, baš zbog celog tog mešetarenja oko različitih sistema, je zauzela jedan pristup koji se najbliži ekspertskom. Mi ne favorizujemo niti jedan izborni sistem. Da bismo došli do toga da napravimo nešto što objektivno može da izmeri demokratiju, napravili smo matematički model koji zovemo od Milošte EDI. To je instrument koji jednostavno može da odredi koliko je dobar pojedini izborni sistem, bazirajući se na Ustavu Srbije, zakonima i pozitivnoj praksi Evropske unije. I šta on predlaže? Šta kaže EDI? EDI meri četiri ključne elementa koji se zasnivaju na teritorijalnoj zastupljenosti, rodnoj ravnopravnosti, pravu manjina i odgovornosti političara. I daje opštu ocenu. Mi smo ocenili trenutni sistem, koji je vrlo loš, možete na našem sajtu vidite kako to izgleda, i imamo eksperte, što je opet niška priča, sa Pravnog fakulteta u Nišu imamo dva eksperta za pravo, koji su u okviru našeg programa uradili tri različita predloga izbornih sistema. Jedan od njih je mešoviti, dva su proporcionalna sa različitim brojem izbornih jedinica. Dakle, nije u pitanju većinski sistem? Ne. Tu se javlja problem, ne postoji idealni izborni sistem. Ako se ide prema većinskom, dobio se odlične ocene što se tiče odgovornosti i direktnoj zastupljenosti građana. Ali, s druge strane, postoje veliki problemi kako obezbediti rodnu ravnopravnost i kako obezbediti zastupljenost manjina. S druge strane, kad idemo proporcionalni, imamo, trebalo bi barem tehnički, da imamo tačniju raspodelu mandata u odnosu na procente kako su ljudi glasali, što nije slučaj sa većinskim, ali mnogo lakše se obezbeđuju ta neka prava manjina i zastupljenost i rodna ravnopravnost. Tako da, to je toliko kompleksna teorija da ako pomerite jednu tačkicu na jednu stranu, ceo sistem se ruši i mora da se računa od početka. Baš zbog toga smo mi napravili taj matematički model i pozvali smo sve partije i sve zainteresovane pojedince da nam dostave. Poslali smo svim partijama koje su u Skupštini iznele njihove predloge i jedino SDS nam je poslao natrag njihov predlog koji smo im vratili natrag uz određene sugestije, jer pojedine elemente novog izbornog sistema nisu uzeli obzir, tako da su bili loše ocenjeni. Opet da se vratim, EDI nije tu da sad nekom natrlja na nos, loše si uradio, ne znaš, nego poenta je da svaka partija, kad izađe svojim predlogom i obrati se nama, dobije i predloge za poboljšanje, jer niko nije najpametniji, niko ne zna sve. Možda će neko predložiti pojedine elemente novog sistema koje naši eksperti nisu uzeli obzir. Samo za kraj kratko sam hteo da vas pitam. Praktično, izmenom izbornog zakona, kao što ste rekli, jedan od razloga za izmenu je decentralizacija, jer trenutno, ako ne grešim, imamo više od polovine opština u Srbiji nema svog narodnog poslanika, nema poslanika koji dolaze iz tih opština, i praktično 1,5 miliona građana Srbije nema čoveka koji predstavlja, odnosno već od 2000-te nije imalo, da budem precizniji. Šta se dešava, opet, još jedan podatak, od 2004. jug Srbije nije imao ministra u vladi. Jedan od čestih odgovora je mi biramo stručnost, nije nam bitno odakle ti ljudi dolaze, pa valjda mislim, neki zaključak je da na jugu Srbije nema kvalitetnih kadrova. Ako dođe do te decentralizacije, gde bi trebalo onda veći broj ljudi iz istočne Srbije, centralne, zapadne, kako god, da li misli da tu ima kvalitetnih ljudi, odnosno može li da se desi da u parlamentu onda uđu možda manje stručni ljudi? To je jedna od stalnih tema razgovora kad neformalno pričamo sa poslanicima, jer postoje određeni zatvoreni krugovi političara koji jednostavno ne dozvoljavaju svežoj krvi da uđe unutra.
Mi smo najbolji primer da postoji pamet i van Beograda imali 2004. kada smo imali direktne izbore za gradonačelnika. I tada je u skoro 30% slučajeva su bili izabrani ljudi koji su bili nezavisni kandidati. Već sledeći put partije su videli koliko je to opasno po njih i oni su jednostavno promenili zakon i asimilirali sve te nezavisne kandidate u svoje redove. Znači, nisu ih odbacili, sem u par slučajeva, uglavnom su sve njih primili. Znači, da postoji život i pamet van partija, što je opšta činjenica i da ja mislim da mi moramo da napustimo taj sistem koji se propagira iz Beograda, da je zemlja centar sveta, a da se sunce i sve ostalo okreće oko nje. Znači, ništa se ne okreće oko Beograda, svi imamo svoje mehanike i svoje tehnologije. Dokaz da postoje pametni ljudi van Beograda smo i mi ovde, i taj pravni tim koji je napravio predlog koji je bio daleko bolji od svih predloga koje smo mi do sada videli, a da ne pričam da za neke druge stvari koje postoje u ovom gradu, a koje jednostavno iz Beograda ne žele da se čuju, jer suština se svodi na jedno. Kad im kažem obično da 1.200.000 ljudi nema svog predstavnika trenutno, ne računam Kosovo, tu ima oko 150-200.000 ljudi koji se vode kao građani Srbije, oni kažu pa dobro, pa šta? Ne kažem, ok, grad Beograd bez okolnih ima 1.200.000. Ajde da ukinemo grad u Beogradu. Poslanike sledeća 2-3 mandata, da nema ni jedan. Pa da vidimo kakva je bila raspodela. Da li bi onda, jedan zanimljiv podatak, da od ostvarenih investicija u 2014. region Beograda, mi imamo 4 regiona, region Beograda je uzao 50,6%. 5 puta više od regiona juga i istoka Srbije kome mi pripadamo, a ima isti broj stanovnika. Dobro, da zaključimo samo, revolucija može krenuti i sa juga. Uvek sve kreće sa juga, pa ja mislim i ovog puta, mi smo 96. pokazali da imamo ideje, a i sada smo krenuli s jednom inicijativom koja se sve više prepoznaje kao jedna legitimna i vrlo kvalitetna inicijativa za promenu izbornog zakona Srbije. Hvala vam što ste bili naš gost. Razgovarali smo sa Danijelom Dašićem iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju. Moje ime je Peđa Blagojević, a ovo je bila emisija 15 minuta.